Pripremite se za pravu lavinu talenata. No New Year's Day to celebrate. No chocolate covered candy hearts to give away. Zatvori oči. Zamisli jedna velika vrata. Što misliš da je iza njih? Možda je to soba jedne princeze sa milion haljina. A šta ako je to soba jednog dečaka koji lupa glavom o sto jer ne može da nauči hemiju? Ili ako su to vrata autobusa broj 26? Ili garaža u kojoj je autobus broj 26? Pa gde ga stavi u džep? Sam rekao. Je još živa ona? Naravno. Da, što Pa nije nego zato što će da nam To nije maramica udruženje za zaštitu životinja. Daj da ga vidim tamo, sirota onog golupče tamo. Nemoj da nestane kod tebe. Ne. Ako golub ne ubedi tasu da glasa da, ništa ne pomaže. Tasa ga gleda kao da bi ga pojeo. Ti pod hitno da promeniš psihijatra. Ovo je meni bilo simpatično, ali nisam siguran da je za drugi krug, jer imali smo i ranije mađioničarskih tačaka. Kad se neko profesionalno bavi nečim, znaš, ono, talenat se podrazumeva. Ćao. Sa 3 ne, niste prošli dalje. Dobar dan. Ukoliko se ne bavite hip-hopom ili ukoliko nemate 12 godina, onda mislim da nije u redu da dođete u kratkim pantalonama i japankama na scenu. Ali bilo je jako vruće kad sam ja tu skrenuo. Verujte da je bilo i svima nama ovde jako vruće. Ne, ja hoću da čujem pesmu. A drugo, otkud znaš, možda je neka havajska pesma. To je outfit. Da. Pa da. Pa dobro, cigari na Havajnu. Malarel daje. Da pesma nema nikakve veze sa Havajima. Mogu li ja još jednom da popravim? Samo da pitamo, kakva je ta druga? Pa isto moja autorska isto. Isto ovaj žan? Ne. Ovo je Dobre. Evo, će neko da mu uzme gitaru? Pa vidi, čovjek neće da ga odnesem. Samo pažljivo. Stajem pred vas i kažem da ja imam talenat, a vi dodajte malo začina.